Pre samo nekoliko dana bili smo ovde na ovom istom mestu i sve je bilo zatrpano smećem. Nakon nekoliko dana i nakon mnogo apela od raznih pojedinaca, od raznih organizacija koje su upućene našoj opštinskoj vlasti da se hitno pozabavi rešavanjem i saniranjem deponije u Crepaji, danas smo zatekli čistu deponiju, relativno čistu, u mnogo boljem stanju nego što smo je ostavili. Nakon snimanja apel je urodio plodom, ali šta se dešava? Naša opštinska vlast treba da se bavi ovakvim problemima. Ona ne zaslužuje aplauz za ovo što je uradila. To je njen posao. Postoje ljudi koji se bave ovime i koji su plaćeni da naša opština bude čista. Dakle, ne treba da čekaju da se čitava zajednica pobuni, da dođu ljudi sa strane, da snime ovo i da kažu da to nije normalno. Potrebno da imamo opštinsku vlast koja će biti svesna ovog problema, koja će proaktivno da deluje i koja će predvideti ovakve situacije da do njih nikako ne dolazi, a ne da čeka da se ovakvi problemi dese i da onda dođu i da očiste deponiju. Kako u Crepaji, tako u Debeljači, tako u svim ostalim mestima naše opštine. Dakle, ti ljudi su plaćeni da čiste, a ne da čekaju da se nagomila smeće, da bude ugroženo zdravlje ljudi, životinja i biljnog sveta, pa tek onda da se pojave. Dakle, ovo je samo jedna važna poruka. Ne može jedan pojedinac da reši ovakve probleme. Ovo smo uspeli svi zajedno, znači čitava zajednica, ne samo ja, ne samo jedan pojedinac, ne samo jedna organizacija. Mnogo pojedinaca i mnogo organizacija da bi došlo do rešenja jednog problema. Ako smo uspeli ovo da rešimo, uspećemo i sve ostale na isti način. Samo zajedno i samo jako.